Doneo sam odluku da Narodnoj skupštini Republike Srbije kao kandidata za predsednika Vlade Republike Srbije, koji me je u skladu sa zakonom obavestio da može da obezbedi većinu narodnih poslanika za izbor vlade koju će da predloži. Dakle, predlažem Narodnoj skupštini Republike Srbije Anu Brnabić kao kandidata za predsednika vlade Republike Srbije. Smatram da Ana Brnabić poseduje stručne i lične kvalitete za obavljanje funkcije predsednika vlade. Uveren sam da će da radi vredno. Verujem da će pokazati poštovanje prema političkim strankama od kojih očekuje podršku i da će zajedno sa svim ostalim ministrima raditi na boljitku i napretku za našu Srbiju. I želim da ukažem na to da će Socijalistička partija Srbije, bez obzira na to što danas možda SNS ima i dominantniju i znatniju prednost nego što je bila na prethodnim izborima, imati značajniju ulogu u narednoj vladi, i to je još jedna od mojih želja. Te ljudi iz SNS-a mogu da se ljute na mene, imam puno poverenja u Ivicu Dačića i on će de facto, koliko će Ana da se posveti ovim ključnim ekonomskim pitanjima, digitalizaciji, IT sektoru, radu sa Svetskom bankom, MMF-a, naravno uključujući se i u politička sva pitanja, ali suštinski taj politički deo vodiće Ivica Dačić.